tražit ću te preko ambasade. Baš me briga da li takve stvari rade. Hoću vizu, hitno idem tebi. Koja žena kada voli žeđati. Ajde, cowboy, tiši. Do kolena, da s njima pređe granice, pa nema šanse moj. Jel imaš možda 50 lipa, fali mi žvaku. Boli, žvaku tamo Janko proda u trafici. A žvaku ček da vidim šta mi je ovo, pašteta. Ma ima crnije čača, ima veze tamo žvaka ako te god volja. Crnije, jel? A sa lipo faca digni auto, vrati ga nazad je bija. Neću. Čekaj, stek sad tu uš, a? Vidim nove cike, onaj malo prije kupio. Nove cike. Njima to šaljivo, mislim da se zajebamo. Zajebanci ja to vama, a? Ali on tamo tvoj Porsche, a? Je, moj Porsche. Metak. Jebati Bog mater. Molim, šta si reka? Jeba mi Bog mater. Jer jeba mi Bog mater, jer. Metak. Stani. Ti se s menom zajebavam, majmo možete pinjuro nuko, šća. Vrat ga nazad lipo, izgranicaj ga dobro. Tako. Amo čao, imam tja 50 lipa, kako ti ja žvagu. Aloha. Ništa, aj. Hoćemo ići mater sam se kalač. Kako uvesti? A kaži 150 kuna, aj, uparćao mi ne. Auće.